Otvaram 67. sednicu Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu. Konstatujem da sednici prisustvuje 10 članova ili zamenika člana odbora, tako da imamo dovoljan broj za punovažan rad i odlučivanje. Pored članova odbora, današnjoj sednici prisustvuju i gospodin Ivan Jovičić, zamenik predsednika Visokog saveta sudstva i izborni član iz reda sudija, i gospodin Aleksandar Pantić, izborni član Visokog saveta sudstva iz reda sudija. Ja ih pozdravljam u moje i vaše ime. Oni će nam pomoći u današnjem radu i odgovoriti na pitanja ukoliko ih bude bilo. Za današnju sednicu uz saziv ste dobili predlog dnevnog reda, pa pitam ima li primetbi, predloga, sugestija na predloženi dnevni red ili eventualnu dopunu dnevnog reda. Ako nema, molim da se izjasnimo ko je za ovako predloženi dnevni red. Zaključujem glasanje i konstatujem za devet, glasalo devet, nije glasao jedan, većinom glasova prihvaćam predloženi dnevni red. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka je razmatranje predloga o izboru predsednika sudova koje je podno Visoki savjet sudstva od 20. septembra 2019. godine. Tu imate ukupno 35 kandidata za predsednike sudova, jedan za predsednika apelacijonog suda u Novom Sadu, 19 za predsednike viših sudova, 2 za osnovne sudove, 10 za privredne sudove i 3 za prekršajne sudove. Većina, da ne kažem skoro svi, ali većina ovih predloženih predsednika se predlažu zato što je prethodnim predsednicima istekao mandat, odnosno vreme na koji su izabrani, zato ima ovoliki broj predsednika, a da znate, kad već sam uvodno izlaganje, da kažem da ćemo uskoro dobiti možda za 10-15 dana i predloge za predsednike osnovnih sudova i prekršajnih sudova, tu ih ima negde oko 70, takođe i njima je istekao, odnosno ranijim predsednicima je isteklo vreme na koji su birani, pa je posle konkursa normalno Visoki savet će doći sa svojim predlogom pred Narodnu skupštinu Republike Srbije. Otvaram diskusiju, mislim da nije potrebno neko uvodno izlaganje, pošto sve u materijalu koje ste dobili piše sa autografskim podacima koji su predloženi kandidati za koje sudove i tako dalje, pa izvolite ko ima neki pitanja, predloga, to su predstavnici Visokog saveta sudstva da vam daju odgovor. Otvaram raspravu. Pošto nema prijavljenih za diskusiju, zaključujem raspravu po prvoj tački dnevnog reda i stavljam na izjašnjavanje predlog da prihvatimo kompletan predlog Visokog saveta sudstva za izbor predsednika sudova i to predsednika apelacijonog suda u Novom Sadu, 19 predsednika viših sudova u Republici Srbiji, 2 predsednika osnovna suda u Republici Srbiji, 10 predsednika privrednih sudova u Republici Srbiji i 3 kandidata za predsednika prekršajnog suda u Republici Srbiji. Molim da se izjasnimo ko je za to da prihvatimo predlog Visokog saveta sudstva i da predložimo Narodnoj skupštini da izabere predložene kandidate. Ko je za? Zaključujem glasanje i konstatujem za 9, glasalo 9, nije glasalo 1, ukupno 10, većinom glasova je prihvaćen predlog Visokog saveta sudstva. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, to je razmatranje predloga odluke izboru sudija koji se prvi put biraju na sudijsku funkciju, koja je takođe podno Visoki savet sudstva od 20. septembra 2019. godine. Molim vas da ovde uvažite na početku samo jednu tehničku grešku kod predloga kandidata za izbor sudija koji se prvi put biraju na sudijsku funkciju za osnovni sud u Novom Pazaru. U tekstu koji ste dobili piše da je predložen kandidat Aladin Lekpek, a treba da stoji Aldin Lepkep. Znači, jedno slovo je ubačeno više, bit će ispravljeno, tako da ništa drugo se tu ne menja. Izvolite, otvaram raspravu po predloženim kandidatima. Pošto nema prijavljene diskusije, zaključujem raspravu i predlažem da predložimo Narodnoj skupštini da prihvati predlog Visokog saveta sudstva i da izabere sudije koji se prvi put biraju na sudijsku funkciju, takozvani trogodišnji mandat,
za osnovni sud u Despotovcu, osnovni sud u Trsteniku, osnovni sud u Loznici, osnovni sud u Petrovcu na Mlavi, osnovni sud u Gornjem Milanovcu, osnovni sud u Novom Sadu i osnovni sud u Novom Pazaru i prekršajni sud u Aranđelovcu. Molim, ko je za to, za ovakav predlog, molim da se izjasnimo. Zaključujem glasanje i konstatujem za 9, glasalo 9, nije glasalo 1, od ukupno 10, većina glasova je prihvaćen predlog Visokog saveta sudstva da predložimo Narodnoj skupštini da predložene kandidate izabere koji se biraju na prvi put na sudijsku funkciju na trogodišnji mandat izabere u predloženom, kao što je dato u predlogu Visokog saveta sudstva. Ovim smo iscrpili dnevni red današnje 67. sednice. Zahvaljujem na saradnji i vidimo se na sledećoj sednici, odnosno već sutra na plenarnoj sednici. A ovo što smo danas doneli odluku, pretpostavljam da će ići na dnevni red Skupštine u sledećem sazivu, moguće krajem oktobra ili već tamo, već kako bude predsednica odlučila da stavi u dnevni red. Molim?